Pripadnici specijalne antiterorističke jedinice ubili su preksinoć u selu Hotkovo na teritoriji Novog Pazara pripadnika vehabijskog pokreta Senada Ramovića, koji je bio u bekstvu nakon što se desio teroristički napad ispred ambasade Izraela u Beogradu. Ramović je prilikom hapšenja pružao otpor, pucao na policiju, nakon čega je i likvidiran. O detaljima ove akcije, a i drugim temama ovog jutra, razgovaram sa ministrom unutrašnjih poslova Ivicom Dačićem. Dobro jutro, ministre, i hvala što ste došli u naše novo jutro. Zapravo, hvala vam svaki put što dođete kada su ovako važne teme, bez obzira na sve. O Ramoviću smo pričali i prošli put i čini mi se da je on bio tema koju ste vi između ostalog pokrenuli. Šta se dogodilo? Ja sam im pokazivao tada snimke kuće, odnosno stana, ne znam da li je kuće ili stan u Novom Pazaru, prilikom pretresa prošloga puta, jer on je trebalo da bude priveden posle terorističkog napada na izraelsku ambasadu, odnosno na našeg žandarma ovde u Beogradu. Međutim, on je pobegao. Pobegao je na Kosovo i Metohiju. Ali u prilikom pretresa kuće videlo se da unutra su zakačene zastave Islamske države. Znate, mi smo i tad sam, čini mi se, rekao i polemisao sa nekima koji, na primjer, to nisu okarakterisali kao krivično delo. Znate što je zastava Islamske države? Islamska država je teroristička organizacija. Ona je zvanično proglašena terorističkom organizacijom i svako poistovećivanje sa njom, pripadnost ili zakletva njoj na neki način pripada, jeste vezano za terorizam. I on je ispred tih zastava nekoliko dana pre toga, mislim dve nedelje pre toga ili tako nešto pre tog napada ili desetak dana pre napada, se i obraćao građanima, snimao video emisije, video poruke, zaklinjao se na vernost Islamskoj državi, pozivao na sukob sa onima koji nisu muslimani. I on je izbegao praktično tada hapšenje. Inače, reč je o čoveku koji je bio lider jedne grupacije, ekstremne grupacije, ekstremnog krila vehabija. Da vam kažem, znači, vehabije su inače poznate po tome da su ekstremna organizacija, ali on je i među ekstremnima bio jedan od najekstremnijih. Znači, on je hapšen 2007. godine posle oruženog sukoba sa policijom. Bio je u zatvoru, hteo je da ubije tadašnjeg muftiju Zukorlića. Tako da sada kada pogledate sve to, vi vidite u stvari da ovde nije sad samo reč o tome da se on sukobio sa policijom. Ovde je reč o tome da je on u stvari najveću štetu naneo muslimanskom narodu, odnosno samim Bošnjacima, odnosno onima koji veruju u islam, time što je, što posle tih njegovih stavova i ekstremnih izjava o tome da planira određene terorističke napade, je dovodio u mogućnost da se bukvalno, da se i oni osjećaju neprijatno u odnosu prema tim grupacijama, da se i njima prijeti, a da se u isto vrijeme poistovećuju sa, da se, na primjer, kada neko ugleda muslimana ili bošnjaka sa bradom, ispada da je on odmah vehabija ili pripadnik neke terorističke organizacije, što nije tačno. Ali mislim da su se pripadnici... I baš zato je tu bitno da se te dve stvari odvoje. Pripadnici islamske veroispovesti su isto rekli da to nisu oni i pokušavaju i oni da naprave istu distinkciju koju pravite i vi, što je sasvim u redu. A ovaj konkretan događaj... A u kakvoj je vezi ovaj Ramović bio sa Žujevićem? Pa on je direktno uticao na radikalizaciju, na njihovu radikalizaciju u smislu toga da, znate, taj deo se u smislu... da... Indoktrinirao? On im je bio na neki način, ajde kažem, idejni vođa. Odnosno, on je... Oni su... On je uticao na njega, na Žujovića i na još jednoga berbera koji je uhapšen u Somboru, koji je također pripremao terorističke akte. To su sve konvertiti, znači, koji su prešli u islam. On je
poznavao Žujovića, ali nevezano od toga, zbog drugih tih dela, za njim je bila već raspisana potraga i on je trebalo da bude uhapšen. Međutim, pošto je pobegao tada, određene obaveštene informacije su ukazale na to da je Bezbednostna informativna agencija mogla da ga locira i ovo je bila akcija Bezbednostne informativne agencije u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i višeg javnog tužilaštva u Novom Pazaru. On se vratio, krio se u svom selu, znači u svom selu Hotkovo, kod Novog Pazara, ali ne u svojoj kući, nego u kući nekih drugih, u ovom slučaju njegovog, ja mislim, zeta, koji je takođe u zatvoru zbog kriminala. I on je tako menjao lokacije, menjao kuće i posle tog lociranja, pošto je se pretpostavljalo da će biti sukoba, jer on nije prihvatao da se preda, posle početka akcije on je zapucao na policiju, ispalio je 3 ili 4 hica i pripadnici specijalne antiterorističke jedinice su primenili zakon i likvidirali ga. Eto, to je cela priča. Da, i negde, mislim, ovog puta, hvala Bogu, nije bilo povređenih policajaca. Nije bilo ni povređenih policajaca, ali znate šta, moglo da bude i povređenih građana, zato što to je bilo u selu, ali pošto je one koji su ga... Inače, te informacije o lokacijama su došle od samih tih ljudi koji su bili iz njegovog kruga. Nije to sada neko... Da. Nije to nikakva tajna da uvek te informacije dolaze upravo iz nekog najbližeg kruga, ono da oni koji znaju informacije, znači o njegovom kretanju. Jasno. Nije bila namera policije da ga likvidira. Namera policije je bila da ga privede, da ga uhapsi, da se obave s njim razgovori, ali on jednostavno to ne prihvata, nije prihvatio, već je izvadio pištolj i pucao na policiju. Da li sada konkretno znači, mi znamo da policija radi 24 sata, nije zgoreg napomenuti još jednom da je to 24 sata, 7 dana u nedelji, ali da li možemo sada konačno mirno da spavamo kada je reč o fanaticima i da se suzbijaju u najvećoj mogućoj meri, pošto smo čuli da dosta konvertita ima na, ne znam, 200 km od Beograda, 100, 150, da imaju neke ćelije, sada svašta mediji pričaju, pa prosto pitam koliko možete da otkrijete iz pozicije ministra? Znate šta, pre svega je to u nadležnosti Bezbednostne informativne agencije i oni imaju taj deo koji se tiče praćenja svih tog ekstremizma, terorizma. Vehabizam je jedan pokret koji postoji dugi niz godina i decenija. On se smatra ekstremnim, ali nisu svi pripadnici čak ni tog pokreta opasni po društvu. Znači, tako da ovde nije reč sada o desetinama hiljada ljudi, već je reč o najviše do 100 ljudi koji se prate. Znači, koji se prate u smislu toga da oni izražavaju, da postoji mogućnost da budu opasni, odnosno da učestvuju u nekim terorističkim aktima. E sad pričamo o toj vrsti terorizma. Postoji i nešto što se dešavalo poslednjih dana, što ste vi nazvali, vi krstili opet igran slučaj kod nas u programu, ekoterorizmom i ekoekstremizmom. Yes. Čini se da smo govorili o borbi protiv litijuma. Vidimo da je to na naslovnim stranama svih medija. I konkretno, recimo, Boris Tadić je rekao da ste vi, predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, izneli notornu laž, da je on izdao nalog da vama i Mikiju Rakiću da se organizuje da Vučić bude pretučen u vreme kada je bio opozicija. Negde ste se konfrontirali vi sa gospodinom Tadićem i čitala sam što se tiče tih protesta. Ma, tu su gluposti. Ja ne znam šta on osporava. Jer
Pa to je opšte poznata činjenica i to svi znaju da je policijom u to vreme, iako sam ja bio ministar, rukovodila Demokratska stranka, odnosno da je on, da je direktor policije direktno dobijao uputstva od Miodraga Rakića. E sad, kaže Tadić, Miodrag Rakić je to radio kao šef biroa. Ja sam šef biroa. Pa kakve veze ima šef biroa sa postupanjem policije? To je biro za koordinaciju u službi bezbednosti. Policija nije služba bezbednosti. Znači, sama ta činjenica da će sada neko da rukovodi policijom i da sada to ispada kao da je to nešto normalno, to nije normalno. Ali u to vreme je to tako bilo. Dobro je poznato. Znači, uloga ministra je u jednom članu zakona samo o policiji definisana. Znači, policijom rukovodi direktor policije, a policijom ministar donosi odluke kad je reč o upotrebi specijalnih jedinica ili tako nešto. Helikopterske jedinice, sve ostalo radi direktor policije. U svemu tome je nesporna činjenica da je to što se desilo, se desilo, a to znači da je Vučić prebijen. Pa kako sada, koji je to lider opozicije prebijen na nekom skupu do sada? Kad se to desilo? Mislim, nikad se nije desilo, evo, u poslednje vreme. Pa sad mi nismo izvodili pendrek sada kada je bila ova intervencija. Ali su rekli da su uplašeni, bez obzira na to što nijedan policajac nije izvodio pendrek, kažu da ste izveli policiju da zastrašite građane. E sad, zastrašiti ili zaštititi? Zašto? Koje građane? Reč o građanima, nisu građani se vezivali za prugu. Ovde je reč o tome da mi imamo zadatak koji je inače i Tadić tada postavljao, to je da nema blokade međunarodnih saobraćajnica. Znači, kad je reč o toj intervenciji, o toj 2008. godini, čini mi se da je tada bilo, to je bilo hapšenje Radovana Karadžića, noć Radovan Karadžić još bio u Beogradu, trebalo je po svaku cenu sprečiti da se šire te demonstracije, da se dođe do radio televizije Srbije i tako dalje. Desilo se što se desilo. Ja nisam ni bio informisan o tome. Samo sam informisan da je umro Ranko Panić nekoliko nedelja posle toga. Nekoliko nedelja? Ili ne znam kada je, mislim da je prošlo dve nedelje nakon toga. Niko me nije informisao ni da je povređen, niti da mu je život u opasnosti. Razumete? Upotreba gumenih metaka apsolutno bez moga znanja. Početak intervencije bez mog odobrenja, što nisam i bio pod nadležan da dam. Ali hoću da vam kažem da... Ali nije normalno da znate. E pa, ja upravo o tome i govorim. Prema tome bolje neka ćute. Zato što to je bila linija komandovanja koja je išla direktno. Kada smo sedeli zajedno, Veljović i ja, kada ga pozove Mika Rakić, on ustane i izađe iz kancelarije da ja ne čujem šta pričam. Prema tome, to je direktna linija komunikacije i naredbe koje su tu išle. Ja nisam bio deo njihove strukture. Sumnjalo se kako ću ja da se ponašam. Ja sam bio protiv izručenja Radovana Karadžića. MUP, ja sam i javno tada saopštio da MUP nije učestvovao u tome. Inače, cijela ta priča o Radovanu Karadžiću je takva da verovatno oni koji su ga do tada čuvali su ga i predali. To su te iste strukture. Se razumemo. Jasno. Tako da se ne vraćam sada u to vrijeme i čitava ta polemika je bespotrebna jer ja ovo govorim zbog toga što su upravo oni napadali sada postupanje policije, iako nije bilo ni jednog povređenog. U ovom slučaju se desilo da je poginuo Ranko Panić, da su prebijeni čak i lideri opozicije, pa Pelević je dobio metak, gumeni metak u slepošnicu. Me razumete? Da, jasno. Znači, to su razlike u postupanju policije. E sad dolazimo do ovih lidera opozicije kojima, pored svega,
im je zasmetala odluka predsjednika da razgovara sa građanima. Kaže da Vučić tad radi nešto što nije u skladu sa Ustavom i na to se nastavlja Aleksandar Jovanović koji poziva na rušenje ustavnog poretka i na nove blokade puteva. Što automatski znači nekako čini se udara opet na MUP i na vaš posao. Ja bih volila da čujemo šta je rekao, da ne bude sam ga ja parafrazirala, pa da vi onda prokomentarišete. Dakle, ovo što se dešava po Srbiji, ovaj talas hapšenja je zapravo dokaz da se Aleksandar Vučić usra. Od pobune, ja se izvinjam na izrazu. Dajte, molim vas da ne pričamo. Ovo je vrlo prikladan izraz za ono što je njegovo stanje. I sad, rušenje državnog ustavnog poretka. Kakvog bre poretka, kakvog ustava u zemlji gde nema ustava, to treba i rušiti. Evo, ja sam prvi, juče pozvao i sad ću pozvao. Dakle, takav poredak koji ne postoji u ovoj zemlji, treba rušiti. Čeka ih pakao u septembru. Kako komentarišete ovo? Pa to su neodgovorne izjave koje su direktno usmerene ka tome da se čine krivično dela i da to je nešto što apsolutno nema veze sa političkom. Neću sada da govorim o nivou političke pristojnosti i kulture na koji način se neko obraća prema predsjedniku Republike. Ali ovdje je reč o drugoj jednoj temi, a to je da postoje neke stvari koje niko nikada kao opozicija nije isticao, a to je da sada javno govori, mi idemo, kaže, da rušimo ustavni poredak. Koji je ustavni poredak rušite? Kako rušite ustavni poredak? Zašto rušite? To je teško krivično delo. Znači, ovo je jedan posticaj da se... Da drugi ljudi pomisle da je to nešto što je normalno i što je dozvoljeno. Vidjeli ste svuda u svetu da to nije dozvoljeno. Prema tome, nema to veze više sa političkom borbom. Ovdje je reč o tome da se pokušava izazivati haos i da to više su zaboravili ni o temi, o čemu sad mi ovdje pričamo. Šta je ovdje sada tema? Tema je šta? Litijum ili šta? Koje su to teme o kojem pričamo? Sve se na kraju svede na predsjednika Srbije i vladu Srbije, eto da vam kažem. Ali uglavnom 90% to je politizacija cele te teme i sada i kad govorite o nekim pitanjima kao što su ne znam, pitate građane o svemu tome. O litijumu mislite i ostalom ili... Pa generalno, kad pričate o svim ovim temama... Znači, tu je veoma malo se stručna reč čuje i o svim tim pitanjima, nego se uglavnom ide putem demagogije, putem širenja nekih lažnih teorija. Nekih zavera, pretpostavljam. I stalno se dovodi u pitanje, verujte mi, kada dođe kod nas, a često dolaze kod nas stručnjaci koji govore o tome, i oni se nekada... dovodi se u pitanje njihova struka, a prosto su profesori koji su definitivno nezavisni, negde razgovaramo s njima jer smo svi uznemireni o tome šta će se dogoditi, kako i ostalo. I čini se da i njihova reč negde se dovodi u pitanje, nažalost. Pa dovodi se u pitanje zato što se kreće se od jedne... znate, teško se menjaju stavovi koji su zasnovani na iracionalnom. Vi teško nekoga možete da ubedite u nešto ako je to zasnovano na iracionalnom stavu. Ali on ne polazi od onoga što se svakoga dana može vidjeti u realnom životu. A šta je realni život? Znači, mi smo, nažalost, okruženi, nivo razvoja, industrijskog razvoja doveo do toga da je danas priroda drugačija. Da danas štetan uticaj na prirodu se odvija na svakom koraku, ali da zbog toga sigurno tehnološki razvoj nije zaustavljen i neće biti zaustavljen. I to je, i sad i sami oni koji sada pričaju o svemu tome, koriste sva dostignuća tehnološkog razvoja i samim tim učestvuju u svemu tome. U svemu, jasno. Da, apsolutno. Već sam rekao, prošli put kad sam govorio koliko su štetni uticaji, na primjer, u svojoj porodici, u svojoj kući. Znači, životna sredina u sobstvenoj porodici dovela do toga da 3 miliona ljudi godišnje na svetu izgubi
život. Pričamo o vazduhu, pričamo o korišćenju raznih aparata, toplotnih izvora, zračenja i svega ostaloga. Jasno, ali, pardon, stiče se negde utisak... A pri tome, znači, svi, znate, da li bi naš narod imao korist od ovoga? To je suštinsko pitanje. Da li bi država imala korist? I da li će to sve biti u skladu sa ekološkim standardima? To su dva, tri osnovna pitanja na koje treba da se da odgovor. Ali kao što sam rekao... I na koji se još čekaju studije na kraju krajeva. Kao što je predsjednik rekao, mi sad pričamo o nekom projektu koji će se desiti za godinu, dve, tri, ko zna... Možda. Šta će na kraju od svega toga biti? Apsolutno, ali negde se stiče utisak napadajući na kraju krajeva i vas, uglavnom predsjednika Vučića i vladu, da je opozicija negde uznemirena i vidim po medijima i da je čak i predsjednik rekao da je veliki novac, veliki priliv novca došao iz inostranstva u neke nevladine organizacije i da se to meri u stotinama miliona evra i u desetinama za rušenje baš državnog poretka predsjednika države i ove vlasti. Pa to je, imate čitati taj spisak nevladinih organizacija koji su dobijaju određena sredstva iz inostranstva. Znate, političkim partijama je zabranjeno da dobijaju sredstva iz inostranstva. Logično. A nevladinim organizacijama koje se takođe mešaju u politiku... Nije. U mnogim zemljama na svetu se donose zakone protiv toga, upravo da bi se zaštitila ta domaća politička scena. Da se ovo tako nešto desi u Americi, oni bi od toga napravili svetsku senzaciju. Pa sećite se koliko je istraga bila. FBI je vodio istragu da li je Rusija uticala na izbore u Americi. U Americi, kada je Trump pobedio, da? Kada je Trump pobedio. I sad pogledajte da, pa ovo su velike pare i za američke uslove, a kamoli za uslove u Srbiji. Istina. Istina, kad pogledate ovaj spisak u medijima, istina. Ako imate podatak da je reč o, ne znam, nekoliko desetina, mislim da je 70 i nešto miliona pomenuto, da je neko dobio u ovoj i u prošloj godini ili tako nešto, vi sad onda morate da sagledate čime se bave te organizacije, zašto su potrošene te pare. Mislim, zašto je stasa, o čemu se tu radi? Da li je zaista su bili neki projekti u pitanju ili je reč o nekom finansiranju koje spada u takozvane all-inclusive varijante, a to znači, kad kažem all-inclusive, znači ja ti dam pare, ali ti si obavezan da onda za svaku temu nastupaš bez obzira da li se baviš time ili se ne baviš time. Aha, to je all-inclusive variant. Znači, Kosovo, zna se, treba da se napadne Vučić i Srbija, treba da se podrži nezavisnost Kosova. Što se tiče Bosne i Hercegovine, treba da se napadne Dodik i samostalnost Republike Srpske. Što se tiče Hrvatske, treba uvek biti na strani Hrvatske protiv Srbije. Kad je reč o zahtevu da se Rusiji uvede u sankcije i Kini, tu opet biti na toj nekoj poziciji i da učestvujete u svim političkim demonstracijama protiv vlasti, to je all-inclusive varijanta. Neće vam neko davati sada novac zato što je u vašem selu zagađen neki izvor. Znači, postoji cena da izdaš svoju zemlju? Cena uvijek postoji. Ovdje je samo pitanje da li postoje ljude koji su spremni za tako nešto. A to nije ništa novo. Ja se sjećam da kad je bio Milošević u Kongresu su donošeni zakoni o tome. Znači, doneti su da tada je bilo legalizovano da... Znači, vi dobijate sada pare iz budžeta Sjedinjenih Američkih Država. Pa tu je opozicionari i novinari su išli u Budimpeštu da uzimaju pare. Milošević je to sve znao, ništa im nije radio. Znači, postoje fotografije, postoje priznanice i dan danas koliko su pare uzimali. Razumete? Pa dobro, da li je onda vreme da se to malo zakonski reši? Pa ne znam da li je vreme ili nije, zato što svaki takav pokušaj bi bio sada karakterisan kao
da je nešto, eto, nije u skladu sa evropskim standardima. Ali evropski standardi upravo definiču da oni dobro štite svoje zemlje od toga. Ali... Pa dobro, onda samo vidimo kako oni štite svoje, pa mi zaštitimo, jel te, Srbiju. Pa to je to. Oni hoće da kažu da mi u stvari nemamo pravo na to. Nemamo mi pravo da se štitimo od njih. Samo imaju oni pravo da se štite od nas. Kao da smo mi neka vele sila, pa će se od nas da se štite. Pa kako... A ne štite se oni od nas, nego oni se štite od Rusije i od Kine. Zato što od Rusije, oni pratite svuda da postoji velike priče o tome da postoji ruski uticaj, postoji kineski uticaj i tako dalje. Svači uticaj, sve se nekako prelama na nama, pa očigledno da smo i jesmo toliki veliki da ne se boje zbog toga. Vratila bih se malo i na Ministarstvo unutrašnjih poslova, pošto sam isto po društvenim mrežama, nažalost, izvor su društvene mreže svega, uhapšen je nasilnik koji je udario devojku u autobusu, tako broj 18, MUP je reagovao, MUP reaguje zapravo na snimke sa interneta. Pa mi to pratimo i zahvalan sam kogod nama nešto dostavi što mi možemo da jednostavno da procesuiramo, odnosno da nekoga privedemo pravdi. Tako da u mnogim tim stvarima mi nekad i ne dajemo sad baš za svaki događaj sada neka saopštenja ili tako nešto tu nije nama obaveza da damo saopštenje za svaki događaj. Ali ono što je sigurno to je da svaka prijava će biti sagledana i vidjet će se da li tu ima elemenata krivičnog dela i naravno kad su te takvi sadržaje, kad je nasilje u pitanju, to će sigurno biti procesuirano. Da, videla sam da MUP i čula sam da MUP dobro sada sarađuje sa tužilaštvom u vidu sprečavanja nasilja i u porodici, naravno. Pa znate, mi smo tužilaštvo u vreme kad sam ja prošli put bio ministar, ta saradnja nije bila takva, nije bilo su drugačije uloge. Nije bila tužilačka istraga, na primjer? Pa nije bila, jest. Bila policijska? Razumete, tada je bila drugačija situacija. Ja ponekad se iznesem u svemu tome, pa nekad kažem da nekoga pritvorimo, oni kažu pa to je ukinuto, ministre. Znači, nema više... Zaboravite se da vam je ovo neki drugi mandat. Policija nema taj instituciju policijskog pritvora. Pa onda se desi da sad, kad mi računamo da će neko sigurno biti pritvoren, a sudija, a tužilac kaže, a nema elemenata. Pa se onda mi malo ljutimo i tako dalje. Jer ponekad se desi, na primjer, ne bih ja tu... Nije to ništa, to je posao. Mislim da se mi sada razumemo... Niko nikome ovde ništa ne zamera, nego svako u tom jednom poslu mi jednostavno dobijamo, kad je tužilačka istraga u pitanju, dobijaju se određene naredbe. Istovremeno policija ima svoj deo posla dotle i mi trudimo se da sarađujemo na najbolji mogući način, naravno. Da. Ono gde vidimo jako delovanje policije jeste... kod saobraćenih nezgoda, odnosno i na prevenciji saobraćenih nezgoda, stvarno preplavljaju portale. Evo sada kad uđete u kroniku bilo kog portala, prvih 10 vesti, ne računajući Vehabiju, su saobraćene nezgode. Sinoć je bilo 3 saobraćene nezgode, bez obzira i na apele i na kazne. Šta je vaše rešenje, ministre? Šta je vaš predlog? Pa nema tu. Kada gledate sve to, znate, teško je reći da postoji neki recept kako da se spreče saobraćajne nesreće. Jer evo sada će sigurno biti novih izmena zakona o saobraćaju na putevima, ali i različite metode su primenjivani. Uglavnom se to svodi na sve to da se pooštre kazne. Ali i pored svega toga, vi imate neke sulude situacije. Evo, videli ste, imali smo nekoliko nesreća gde se deca, mislim, nisu to deca, ali eto, neki su i maloletni ljudi na granici između, znači, toga... Stariji maloletnik. Tako nekako, više ne znam da li postoje te institucije. Nema veze, mi to koristimo. Da li se zove ili ne, tako. Pa se voze na haubi.
E, to mi, ministre, pričali smo. Pričali smo o tome. Ili na krovu automobila. Pričali smo o tome baš u pola devet. To se zove srpski rulet. To je novi izazov koji se zove srpski rulet. Jeste. Pazite, imate situaciju da vozi bicikl pod uticajem sa 2,6 promila. Na autoputu u suprotnom smeru. Između ostalog. I vi onda možete vi njega i da kaznite. I da pooštrite kazne i sve to. Ali ovde je problem što će neko da izgubi život. Ovde je problem što će da stradaju i nevini ljudi koji nisu uopšte krivi za sve to. Tako da letnji meseci su inače najproblematičniji zato što strada duplo više nego u ovim drugim mesecima tokom godine. I zato se i vode ove neke preventivne akcije. Ali sad kažem još jednom, teško je reći koji je najbolji način da se utiče preventivno, osim da se zaista uvedu drakonske kazne. Profesor Gulenić je rekao da to moraju da budu neprihvatljive kazne. Ali isto tako je preventiva izuzetno važna. Jeste, ali kažem, još jednom vi imate... Znači imate sada, nas će čekati svakako taj izmjene tog zakona o... Obezbednosti saobraćaja. Ali će nas čekati i izmene zakona o oružju. Jer to je nešto što je ostala jedna od obaveza u nekim planovima koje smo imali prema Evropskoj uniji i posle ovih događanja, posle ubistava u Ribnikaru i pored Mladenovca, da vidimo šta je to u zakonu što treba da bude promenjeno. Tako da svi koji imaju određene ideje treba da izađu i da dođu, da kažu koje su to ideje i kako, na koji način da mi možemo da idemo u nekom pravom smeru. Apsolutno. A isto tako želeo bih da poručim i svima ovima o čemu smo pričali na početku. Nije nama cilj da mi nekoga kažnjavamo zato što se bori za čist vazduh. Ovde je reč o tome da svako treba da mora da se poštuje javni red i mir, mora da se poštuju zakoni, mora da se poštuje ustav ove zemlje i svako narušavanje svega toga, znači postupanje van dogovora, van zakona, van prijave skupa, kao što je to bilo posle onog mirnog skupa na Terazijama, kada su oni napisali da će se šetnja biti do Višegradske, a onda kod Višegradske odlučili, a sad idemo malo da se vežemo za prugu. Znate, to niko neće tolerisati i to ne u Srbiji, nego bilo gde. To može da traje 15 minuta, pola sata, sat vremena i od toga niko nema koristi. Izaziva se probleme izazivaju se problemi za druge ljude, izazivaju se problemi za građane. A naravno taj neki ekoterorizam i ekstremizam, kako najave da će da se udari na privredna čvorišta i tako nešto, mislim da je to nešto što je zaista apsolutno i društveno neprihvatljivo, a ne samo politički. Vratimo civilizacijski razgovor i civilizovane razgovore u politiku. Hvala vam najljepše. Pa to očigledno nije cilj. Nije cilj da se ovde vode razgovori. Ovde je cilj da se na ulici takve stvari rešavaju, što nije moguće. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Hvala vam najljepše.